tako oni ti kaže nule, s jednom agarcu. Znaš ti što je? Jete u bovo. Ubo, na našu sad je naša. Sad je naša. Nije više. Ovdje je tu rukačka i šta je znamo, ne isto. I onda, one je njihove peperoni, ali to su italijanske, kao što španci imaju čorizo.